Jedna od bočnih ulica u Šaludovcu, gde sve sporedne ulice izlaze na glavni put kroz selo, uskoro će biti asfaltirana. U toku su zemljani radovi koje je sa nadležnim saradnicima obišao predsednik opštine Saša Paunović. Posle asfaltiranja ulica u Donji Vidovu, Drenovcu, Sikirici, Rataru, radovi traju u Stubici, Buljonu, evo, počinju radovi u mesnoj zajednici Šaludovac, posle toga bit će asfaltiranje u drugim seoskim mesnim zajednicama. Negde oko 30 seoskih ulica u 20 sela ove godine treba da dobije asfalt. Biće asfaltiranja i u prigradskim naseljima, a takođe biće radova i u gradu u rekonstrukciji, dakle, postojećih gradskih ulica. Ovde na terenu u Šaludovcu rešavaju se dva problema, asfaltiranje ulice s jedne strane i rešavanje problema bujičnih voda koje dolaze sa ovog brda, dakle, takođe uz asfaltiranje ulice, što je bio zahtev meštana na zboru građana prošle godine. Što se tiče izgradnje infrastrukturnih objekata u mesnoj zajednici Šaludovac, ovo je jedno od poslednjih ulica u ovoj mesnoj zajednici koja se asfaltira uz pomoć opštine Paraćin. Znači dosta ulica asfaltirano uz pomoć opštine Paraćin i ovim na ovaj način biće rešen veliki problemi što se tiče i prohodnosti ove ulice, a i bujičnih voda koje su se slivale sa gornje strane ulice. Ova ulica je kompletno rešena, prethodno su rešeni radovi na izvođenju su radovi na postavljanju kanalizacione i vodovodne mreže, tako da je ulica kad se bude završila biće jedna od najlepših. Nakon asfaltiranja ulice Carice Milice u Šaludovcu preostaje još samo nekoliko sokaka koji većim delom vode kroz privatno zemljište. Sva vitalna infrastruktura je najvećim delom završena i kvalitet života je na značajno višem nivou u mesnoj zajednici Šaludovac.